Dobrodošli ljudi u novi video. U današnjem videu smo tu kod 1 euro shopa. I danas ćemo da kupujemo stvari za 1 euro. Imamo 20 evra, evo to je naš budžet za ovaj video. Znači YouTube money je propao, nemamo više od toga. Ali bože moj, nije ni to loše. Znači potrošit ćemo do 20 evra, možda potrošimo 10, 15, možda i manje. Imamo ovdje i neke specijalne goste koje ću vam kasnije predstaviti. Mi ćemo sad da uđemo, tu je GoPro inače. Mi ćemo sad sa GoPro-om da uđemo, snimat ćemo, pa nadam se eto samo da nas neće isterati. Ostavite like, komentarima napišite što možemo još na moru da snimamo i krećemo. Tu smo sa Marijom. Prisiljena sam na ovo. I to je Nikola. Ćao. Marija mi je sestra, ti si mi nećak. I to je to, znači tu sam sa njima. Možemo i njima nešto da kupimo i možemo sad za početak prvo da uđemo unutra. Ok, za početak vidimo da su neke papuče, 1 euro. Dobar dan. Ovo je neka copyright muzika. Ok, nije problem. Postavljam na kanal moj, nije problem. Reklama, taman. Evo čovjek se složio da možemo da snimamo malo. Taman da se vidi. Ovo ću da kupim. Sad posle ovoga idemo na plažu, glupo je da ovo kupim sad. Evo i Stevan je došao. Stevan, ajde biraj neku igračku. Eto ti za početak nešto izaberi. Ovo su plastične, ovo su dobre. Inače ovdje je malo gužva. Sad ide shopping kad se uzme korpa. Ok. Budva. Dobro, ja nisam u Budvi. Ovo mi je mnogo dobro. Ovo će biti prva stvar što ćemo uzeti. Ne znam koliko da potrošimo, za sad 1 euro. Kako je Marija? Ona se smorila ovdje, šta će ona ovdje? Stevani, pa pogledaj cenu. Pa 1 euro sve. Da, ja zaboravim. Možemo čarape nam trebaju na plažu da nosimo, jedno ima Adidas čarape. Evo imamo ovdje špatle, uzet ćemo tati jedno, ne znam zašto, ali trebamo, eto. Čekaj ovo da spustim i uzet ćemo ovu, eto. Valjda će se tata obradovati, ja tu iza njega neki poklon. Pa špatle, dobro. Ti ćeš sad ovo, može? Marija? Ne, prestajem. Pa dobro je špakla, to kad je Stevane valjao, Stevane će biti dobar. Može. Ali ovo mi stvarno treba, znači imamo one velike, ali ja ne želim za nos mi ne treba, znači želim jedno ovako obično, tako da i to ćemo uzeti. Za kuhinju nešto da uzmemo. Šta bi mogli Marija za kuhinju, ti si u kuhinji profi, jel tako? Ti su samo smešti, ništa. Za kuhinju ćemo uzeti ovo, da se ne ošuriš kad budeš pravila nešto. Znači, hoćeš... Čovjek se složio da možemo da snimimo. Pa zašto je nego za to? Evo ovako, a čekaj. Dobro, evo, ajde ti da probaš, moraš ovo da probaš. Moraš. Što? Ubićete. Pišite hashtag Marija u kuhinji, eto. Marina vatrena kuhinja. Stevane, ajde, ja častim, ajde, ne moraš da platiš. Ovaj put ne moraš ti uvek častiš. Što si uzeo? Dobro, to je već koliko? 1, 2, 4 evra. Znate li one satisfying stvari, one kao zadovoljavajuća stvar? Znaš ono kad onaj slime onako? E pa, tako nešto imamo ovdje. Hoćemo ovo uzeti? Može slika. Evo, javi se za video. Ovo se stavlja na ruke. Swim hand, vidi stvarno. Moj sve to da padne Stefano. Super, ali moraš biti, jel tako? Priznajte da ima smisla za humor, moja sestra. Morate da priznate, znači slični smo veoma. To onda znači da uopšte nemaš. Što ovdje ima? Ukrasna kesa. Ti treba Nikola ukrasna kesa. U stvari treba će nam za Stevana, po njemu je rođendan 27. To je sad za par dana. Tako da, kako ovo da dohvatimo? Žao mi je Stevane, doći ću neki drugi dan ovo da ti kupim. Ovo je kao GTA first person. Boom. Give me your money, give me your... First person. Ajde, šta je tvoj response na ovo? Bam. Stevanu, da štedi jednom životu. Stevan voli da troši pare, ali tuđe pare. Da.
Rekao je tata da nam to treba za bazen, zašto se onaj naš zezno. Dobro si to primijetio, Nikola. Ovo uzimamo. A ovo će biti dobro u klipu, sad nas je malo sramota, ali bit će ekstra. Bog mu dobro. Mi se izvinjavamo, ali svi dođite u Sutomare u ovu prodavnicu jer smo mi upravo napravili sami. Dobro, kupit ćemo to. Jesmo to htjeli da kupimo? Dobro, Kupit ćemo to. kupujemo to. Ovdje su neke šljokice, ja ne znam šta je ovo. Aj, ovo je lepak. Lepak? Ne vezi. Kupovat ćeš se moru. Washing bag, šta je ovo? What the fuck? Ljudi su se ukliznuli na ovo. Izvinite, mi smo ovo slučajno puklo je, mislim normalno smo onako stiskali i puklo je. Vi radite ovdje? Da. Ja se izvinjavam što sam napravio sranje. Sestra je, nisam ja. Što možemo da ovdje uzmemo? Čekaj, ovdje ima nekog školskog pribora. Treba će nam možda Digitron. Marija, evo tebi kupujem Digitron, poklanjam ti jer ne znaš matematiku. 2 + 2 is... 4. Pa ja sam family friendly, gdje ćemo dobro, ovo ćemo ubaciti jer nisam ja opsovo, nisam ništa radio. Znači 2 + 2 is 4 minus 1, that's... 3. Quick maths. Šta je ovo? Ja, heftalica, buras. Hoćeš heftalicu jedno? Zakljeptom glavu. Aj stvarno da uzmemo heftalicu, pogledaj. Kako, ovo je baš za tebe neka Na šljoka. spavanje ću ti zakljeptati glavu. Možda onda ipak ne. A vidi kako je, baš je fashion onako, baš je mnogo moderna. Odlično, meni se sviđa. Nećemo onda ipak. Koliko stvari mi imamo? Onu jednu koju smo pukli, dobro, 2, 3, 4, 8. Ajmo još. Hoćeš Frozen? Ajde, ne. Zašto? Ajde pa... Udarit ću te. Zašto? Neprijatno. Ja, gledaj, na primjer, zanimljivo je. Pogledaj, ovo isto košta i ovo isto košta. Koliko dobrih stvari možete za 1 euro, znači free reklama za ovu radnju. Kako se ovo zove? To je onaj termos. Ne, ovo je flaša obično. Pa znam da ima neki termos. Evo, može to. Ništa. Odustaje meni da objasni, ja sam glup. Nam treba odavde nešto. Koju ćemo sveću? Ajmo neko ovako sveću. Aroma Botanical. Vidiš šta sam uzeo? Si opet nešto? Nisam ja Čaj pokupite, daj molim me te. nervirate već. Marija, šta ste uradili? Šamačin, stavim gađat ću te ovim. Gledaj šta sam uzeo, jesi ponosna? Dobro, uzimamo jednu Aroma Botanical, to je odlično, mislim da je ovo 10, ja imam još nešto, zanimljivo je trošiti. Može kutija za četkicu, a puno je za jednu kutiju za četkicu, 100 dinara, to je 120 dinara, to je 1 euro. Puno je, zar ne Marija? Možemo jednu Rubikovu kocku, a? Znaš li ti ovo da sklopiš? Si glup, ne znaš. Već je sklopljena, znači uspeo sam, kupim je i uspeo sam. Prešao Ti je znaš dosta. to kao, ti si pro. Jeste, da. Evo, uzit ćemo to. Stvar nautić na daljinski. Hoćeš? Probaj. Treba i da se stavi. O, pa baterije su skupe, baterije su već još pola evra, tako da nećemo to, mislim, nije u redu. Ništa od toga Stojane, to otpada. Ne znam šta bi uzeli da nam treba. Ide što je najgore, sve ovo ćemo nositi na plažu. Marija, ti ćeš ovo da nosiš, pošto ti si me nagovorila da snim. Imam nije. Dovoljka. Marija ne čuje najbolje, hoćeš jedne štapiće za uši. Ko još nosi štapiće za uši na plažu? Goldeni to će da ih ponese. Ovako. Za sutrašnji video, hoćemo video gdje me sestra šminkovi, može? Lajkite klip ako želite taj video. Da ti treba? Lajkovat ćete, pa drago nam je. Stolicu? Da, Ti je stolica? evo tu. 1 euro stolica. A gdje ćeš na plažu Stevani sa stolicom? Pa eto. U vodu da sedem. Pa ajde kupit ću, ako hoćeš stvarno. Hoćeš? Ali ti da je nosiš na plaži i da je vraćaš nazad. Nije teška, ali Može. dogovorili smo se, ajde. Evo, uzimamo jednu stolicu. Drži. Evo, uzeli smo ovu stolicu. Jel dovoljno? Ajmo onda na kasu. Može to ovako. Ja, pa ja sam zaboravio pare. Doviđenja. Ništa, vi to sad nosite, a ja idem na plažu
praznih ruku. Uglavnom ljudi, to je bilo to onda za ovaj video. Ako vam se svidio, vi ga lajkujte, subscribeujte se na kanal. Ćao. Može slika. Reci nešto za klip, ajde. Ništa. To je to ljudi, mi se vidimo. Ćao. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came up, same stuff, never changed up. Taking shots, get your aim up. Wanna play, get your game up. And I see you hating, so you know I gotta ask.